Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate emisiju Jedan dobar dan na Adi. Prvo što ću vas pitati, to je na šta pomislite kada vam neko spomene leto? Na putovanje ili sladoled? A možete li da zamislite da jedete sladoled od ajvara? Da li ste vašem detetu umesto oplišane igračke kupili kucu ili nabavili macu, a onda ste posle izvesnog vremena shvatili da je to velika obaveza i jednostavno je izbacili na ulicu? Mogu li zvezde i planete, pomračenje sunca i meseca da utiču na naše ponašanje? To je tek deo onoga što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Guča je tek završena, a oni koji su uspeli da se organizuju i odu na sabro trubača kažu da su se fenomenalno proveli. Nije ni čudo. Odlična hrana, muzika i pozitivna energija. Zato smo mi rešili da vam danas Guču dovedemo u Beograd. I kako drugačije da počnemo ovu emisiju nego sa prvom trubom na 62. Drgačevskom saboru trubača. Truba je uvek bila deo srpske tradicije. Upravo sabor trubača u Guči ima taj zadatak, da nam truba i nadalje bude podsjetnik za našu tradiciju. Naredni minuti su posvećeni rekapitulaciji šta se zapravo dešavalo u Guči tokom protekla tri dana. Slušamo i gledamo izveštaj naše koleginice Silvije Pašajlić. Kada je Dragačevski sabor u Guči, svaki dan dobar dan. Znači, od jutra do kasnih večernih sati provod zagarantovan. A tu su i najbolji trubači. Kako to sve izgleda uživo, a kako izgleda u prenosu na RTS? Počet ćemo od prve trube RTS-a. Prva. Evo, kao što vidite, sa nama su dve najveće trubačke legende u Srbiji. Fenomenalna je atmosfera. Evo, čekujemo sada defile koji treba da krene za par minuta. Fenomenalna atmosfera, uveče, preko dana, non stop, ovde nema spavanja, ovde je non stop samo truba i jedno jako dobro druženje, raspoloženje, ogroman broj ljudi. Najvažnije je najbolje koncerte i takmičenja gledalci su mogli da vide na RTS-u. Tako je, mogli su da vide na RTS-u. Kao što će, tri noći su prenosi bili po 5 sati uživo na prvom programu i odličan rating, odlična gledanost. Mislim da smo jako dobro dočarali sve ovo što se ovde dešava gledalcima putem malih ekrana. Znači, majstor trube, kralj trube, svi su tu i najvažnije je da se ovde svira dobra muzika. Tako je, uvek se svirala i svirat će se, Bogu hvala, samo da ostane što mlađih, ali ima ih, koliko vidim po mlađim orkestrima, da ima dosta dece koja vole, koja sviraju trubu, idu dobrim koracima, nek rade, nek vežbaju i to je to. Kakav je osjećaj stati na binu pred gledalište i pred gledaoce RTS? Znaš kako, ovde u Guči je nešto posebno. Bilo gde da sviramo na svetu, ovde je nešto posebna emocija i posebna neka ljubav. Ti si ima u svetu ambasadu trube, Bovan Marković, znači ne može da prođe bez Guče, bez sabora. Meni je 62. sabor 40. po redu u Guči. Što znači, imam da slavim danas, imam razlog da slavim rođendan moje žene, da iskoristim i to, da joj ovako javno čestitam rođendan, nek mi je živa i zdrava, najviše je volim na svetu. A u stvari i truba i porodica, sve je ljubav. Sve, da.
Da pitamo i muzičkog urednika za stručno, znači mišljenje, kako to izgleda, koliko ovi orkestri koji se ovde takmiče mogu da ponesu tu našu staru izvornu melodiju, da je iznesu na pravi način? Takve su i propozicije, jer u Guči mora da se svira jedna pesma, jedno kolo, izvorno je i šta je specifično u ovom takmičenju, ko tri puta pobedi dobija majstorsko pismo. Majstorsko pismo je veliko priznanje za svakog trubača. Što se ja i Dejan možemo malo bolje pohvaliti od svih njih, ovo su mladi momci koji su, već ste čuli pravilo kako to ide, dobije se tri nagrade, postaješ majstor i tako dalje. Ali ja i Deki smo malo više dobili, tako da... Po jedno 13 nagrade. I nas dvoje nismo majstori. Nismo ni odustajali kad smo dobili majstorsko pismo i dalje smo bili tu i dalje smo se takmičili. Mislim da je malo sad... Ovi mlađi čekaju da dobiju majstorsko pismo i da završe takmičenje. To nije dobro. Mnogi orkestri svoju decu uključuju i nastavljaju deca. To su već... Tako je, ali opet, priče... deca treba s decom da budu stari, tako znači, takmičenje mladih trubača, takmičenje starih, tako da odvojene su te dve stvari. Tako da, ako budemo tako, mislim, nastavili da radimo majstorsko, da se povlače, za 5 godina nećemo imati kao stakmiče. Ono što je važno da će RTS prenositi i da će ostati u našoj arhivi, da se gleda ovo i kasnije. Naravno, i mi već polako se spremamo za sledeću godinu, za 63. sabor. Već razmišljamo šta i kako. Samo još da mladim trubačima poručimo, neka razmisle o ovom majstorstvu. Da li treba stati ili treba nastaviti? Ako propozicije tako nalažu, onda neka nastave dalje. Raduje to što ima dosta mladih orkestara, što se pioniri prijavljuju i što truba ima svoju budućnost. Eto, toliko iz Guče za 62. sabor trubača. A mi i dalje o Guči. Zaslužila je. A sada idemo na razgovor sa našom gošćom koja vam je sigurno poznata, ako ništa drugo, ono zbog toga što je, kad je počinjala, sa 10 godina bila jedina devojčica trubač u Srbiji i jedini šef muškog orkestra. Sa nama je Danijela Veselinović. Danijela, dobrodošla. Momci, dobrodošli. Čućemo vas malo kasnije. Danijela, vi ste ove godine bili u Guči i malo pre si mi rekla, bili u Guči do kasno noćas, pa ste onda iz Arilja jurili da stignete na našu emisiju, ali niste bili u takmičarskom delu. Da li to znači da ste vi osvojili sve što može da se osvoji u Guči? Dobar dan i hvala na ovako lepoj najavi. Guča je scena sa koje smo mi krenuli još 2003. godine i evo upravo smo čuli Bobana Markovića koji mi je te godine poklonio svoju trubu, rekavši ti si mala trubačka princeza i to me nekako i dan danas prati. I mi smo nekih 15. godina sigurno bili takmičari u Guči od pionirskog takmičenja do seniorskog. Bili smo prvi pionirski orkestar i 2 godine jednostavno nismo imali konkurenciju jer smo bili jako mladi, uzrast od 6 do 10 godina. Ete, 2005. je formirano pionirsko takmičenje, tada smo dobili najbolji orkestar i onda smo polako krenuli u taj svet takmičenja. A posljednjih 5 godina se ne takmičimo. Ali sinoć ste bili u žiriju. To je logično jer si ti između ostalog diplomirala, odnosno završila si akademiju trubačku u Novom Sadu i apsolutno si potkovana da možeš da proceniš ko kako zna da svira trubu. E, zato ću te ja sada pitati, da li ovi novi takmičari znaju da sviraju ili ima i onih koji bi da se provuku sa nekim melosom i melodijama da prosto malo podiđu publici? Evo, ako mogući sam bila u žiriju pre 2 godine, a ove godine sam bila na predtakmičenju, tako da sam ja negde izabrala ko će to proći na to glavno takmičenje. Nažalost, ove godine nisam mogla da prisustvujem takmičenju zbog naših nastupa, ali sam pratila i mogu reći da imamo sjajne izvođače, sjajne orkestre i dobro, uvek ima svega. Trubači se trude da što doslednije predstavljaju i svoj kraj i našu tradicionalnu muziku, ali sve više žele da improvizuju i da kombinuju neke nove žanrove, neke nove zvukove sa tom tradicijom, što je u redu. Ali opet Guča mislim da treba da ostane onako tradicionalna i opet je to tradicija duga još od 1961. godine.
To sam upravo htela da te pitam, jer sam pratila ove godine Guču, do duše iz dnevne sobe, a ne u Guči. Upravo mi se učinilo to da svi orkestri koji su ove godine bili u tom nekom takmičarskom ili revijalnom delu, uglavnom su obrađivali popularne pesme ili melodije iz sfere zabavne muzike ili narodne. Da li je to ono što sam ja malo pre rekla, zapravo cilj Guče i nastavak tradicije mladih trubača i orkestara? Pa, mislim da to svako može da odgovori za sebe, šta želi, čemu teži. Mislim da su ove godine koliko toliko bili dosadni trubači toj tradiciji. Naravno, tu postoji etnomuzikolozi koji to sve prate i mislim da to treba da se održi, ali svakako, kao što sam malo pripomenula, ljudi treba da se pronalaze, pogotovo i mladi trubači. Ima toliko i sjajnih mladih u orkestra, ja sam se oduševila koliko su mladi i prosto ne mogu da verujem da smo mi još mlađi bili kada smo se prvi put pojavili. To je toliko simpatično i toliko slatko i pa tom decom je teka budućnost, tako da mislim da oni treba da čuju i tu tradiciju, ali naravno ne treba da beže od ovoga što mi danas slušamo i pratimo, treba da prate trendove. Kažeš ova nova deca, ti si zapravo bila dete, sa 8 godina je vaš tata doneo trubu, ne za vas, ali ti i braća ste se brzo uhvatili trube i ti si već posle 2 godine, 2010. oformila svoj orkestar i tada ste prvi put pevali, svirali na Guči i osvojili prvu nagradu. Zašto ovo kažem? Zato što ste upravo na ovogodišnjoj Guči proslavili 20 godina postojanja i rada. Ti si dalje, nadam se, šef. Braćo, jel jeste? Jel stroga? Nije? Dobro. Kako ste proslavili, ti imaš 30 godina, ali tako? Tako, ja sam 5. augusta napunila 30 godina, a ove godine smo proslavili naš jubilej od 20 godina postojanja orkestra. Zapravo, 2002. godine smo prvi put otišli na sabor, nismo ni svirali trubu, roditelji su nas tamo odveli, ali nekako smo se zaljubili u taj instrument na prvi pogled i već 2003. prvi put nastupili i evo 20 godina kako smo tamo i velika nam je čast i zadovoljstvo što smo upravo taj jubilej proslavili sa istinskim ljubiteljima trube i sa našim dragim prijateljima, rodbinom i ljudima koji nas slušaju i prate već godinama. Tako da mi je veliko zadovoljstvo što to upravo bilo na sceni u Guči. I sad na kraju, mislim, vi ćete nam sad svirati i ostati do kraja emisije da znate, Danijelin orkestar je tu do odjavne špice. Danijela, poslednje pitanje u ovom delu razgovora, kakvi su planovi za leto? Uf, leto nam je užurbano i ovo nam je, ja mislim, ljudi, koji dan da smo zajedno, da se gledamo. Možda 7. ili 8. ne znam, ni ja više. Puno nastupa. Jeste, imali smo dobre pripreme, naravno, za koncert. To je za nas bila velika, ajde da kažemo, stavka ove godine. Ali, naravno, ovo je već 5. dan da sviramo, mislim. Tako da smo jako užurbani pored koncerata, proslava, imamo i neke svoje lične planove i uspehe, tako da ali nađemo vreme da radimo i da pokažemo ono što znamo i da ostvarimo naše ciljeve. Hvala ti, Danijela, puno za ovaj deo razgovora. Ja bih te sad zamolila da se pridružiš svoje braći i ostalim članovima orkestra da malo uživamo u vašoj trubi. Izvoli. Thank you.
Hvala Danijela, tebi i tvom orkestru. Vi ostajete naravno sa nama do kraja emisije. Još ćemo vas slušati i uživati u zvucima trube. A mi sada idemo u Sarajevo. Tamo bi trebalo da je moja koleginica Vinka. U Sarajevu se inače održava 29. Sarajevo Film Festival. Predstavljaju se i naše serije Vera, Mama i tata se igraju rata, Južni vetar. I nadam se da me Vinka čuješ. Ovaj festival je počeo 11. Sinoć su dodeljene i nagrade. Imaš li nešto lepo da nam kažeš? Imam nešto lepo da vam kažem. Dobar dan iz Sarajeva za jedan dobar dan. Poštovani gledalci, nalazimo se ispred Narodnog pozorišta na Sarajevskom filmskom festivalu. Kao što vidite, i imamo lepe vesti. 7 nagrada Srce Sarajeva osvojile su serije Radio Televizije Srbije. Apsolutni pobednik u kategoriji TV serija, igranih TV serija u žanru komedije, osvojila je serija Mama i tata se igraju rata u produkciji RTS-a i sa mnom su Gordan Kičić i Nina Janković Dičić. 6 nominacija, 6 nagrada. Čestitam. Hvala od srca. Pre svega, molim te da nam pobrojiš te silne nagrade koje Evo ovako, dobili smo, Moćiću, znam ih dobro. Dobili smo za najbolji scenario, za najbolju režiju, za najbolju seriju sve ukupno, za najboljeg glumca, glumicu i za najboljeg mladog glumca. Zvezdu. Zvezda u usponu. Tako da je to 6 kategorija i u svi 6 kategorija smo dobili nagrade. Zvuči nominovani, tako samo je. Da se zna. Nije bilo 7 pa smo 6 dobili, nego 6 nominovani, 6 dobili. 6 nominacija i 6 nagrada. Sada ste jako ozbiljni, ali ja sam videla sinoć da ste vi bili mnogo srećni. Prenesite nam utisak. I dalje smo srećni, presrećni. Jeste. I to se nekako stvarno videlo, naš sto mislim da je isijavao tom nekom pozitivnom energijom. I stvarno smo širili samo radost, sreću i Kile je, mogu reći, stvarno bio najsrećniji, najponosniji na sve, a mi neki nismo mogli da verujemo. Jako smo se uzbudili i nekako kad je krenulo, Aleksa je prvo dobio nagradu, onda smo Gvozden, Marko i ja dobili za pisanje, onda sam dobio i ja za režiju i onda je bila kao prekid, neka pauza. I nekako sam osetio, videli smo se na pauzi, ti si me čestitala, kao, ali ja sam ti rekao, još nije gotovo. Ispostavilo se da sam u pravu i dobili smo još 3 nagrade. Nina za najbolju glumicu, ja za najbolje glumce i najbolju seriju sve zajedno. Tako da, izuzetno mi je drago što je ova naša serija u ovoj drugoj sezoni doživjela ovu vrstu uspeha. Htio bih da se zahvalim RTS-u, pre svega, koji je nastavio posle prve sezone da radi drugu sezonu. Treća sezona je u planu, treba da se dešava, da se snima mart, april, maj, verovatno 2024. godine. I da se zahvalim i Sarajevo Film Festivalu, koja je unikatna stvar u celom regionu, jer su oni prepoznali da su serije neizostavni deo savremenog života, kinematografije i prosto tog entertainmenta ili kako već možemo da ga nazovemo. I ovo je nekako za našu zemlju veliki uspeh, zato što su konkurenciji bile sve serije iz regiona, znači iz Hrvatske, Bosne, Makedonije, Slovenije i mi smo odneli ovu pobedu sa 6 nominacija i jako smo srećni. To znači za nas lično veoma mnogo, pod 1, a pod 2 mislim da znači i za našu zemlju i za televiziju, RTS, da u stvari znaju gde su prave vrednosti, da je to region prepoznao, jer glasanje za ove naše nagrade koje smo dobili od naših kolega iz cele bivše Jugoslavije. Dakle, 450 ljudi je glasalo za sve serije. I hvala svima što su glasali za nas. Jako smo srećni, uzbuđeni, to je to. Na pauzi sinoć ste mi rekli čekajte, još nije gotovo, možda će biti još nagrada, a Ninina prva reakcija sinoć bila da je osjećala da će serija i ekipa dobiti nagradu, ali da nije očekivala nagradu za najbolju glumicu. Koliki je to sada podsticaj? Ja sam očekivao. Pa stvarno posle te pauze još smo dobili 3 nagrade, stvarno sam bila u fazonu, nema šanse da dobijemo još 3.
ne bi bilo fair. Ove, možda zaslužujemo, ali kao nema šanse da se to ostvari. I onda sam tek tad bila još više sigurna da neću dobiti. I onda kad su prozvali moje ime, ja sam stvarno vrištala od sreće. Čestitam u ime cele ekipe, a nagradu Srce Sarajeva za najbolju glumicu dobila je i Jovana Stojiljković, naša, za seriju Vera. Da čestitamo i njoj. Čestitamo. Hvala, hvala. Nominovani ste za dve nagrade i ženska konkurencija je bila jaka. Šta sada za vas znači ova nagrada? Da, nominovana sam na seriju Vera i Južni vetar na granici. Pa, mislim, jako znači. Ja sam nekako dolazila na Sarajevo Film Festival već nekoliko prethodnih godina, bila u različitim nekim kategorijama. Prvi film je bio ovde, tako da nekako mi je delovalo nemoguće da, mislim, nemoguće da se neka desi i ta nagrada Srce Sarajeva, ali evo, još veće je nekako čast i zadovoljstvo. Sinoć sam stvarno bila, posle Kiletove apsolutne dominacije, bila sam presrećna, ali onda nisam ni očekivala nekako, baš sam se obradovala i znači mi, stvarno mi znači ova nagrada. Čestitam i neka ova nagrada bude još jedan veliki podsticaj. Mi imamo još mnogo novosti, izveštavaćemo svakoga dana sa Filmskog festivala u Sarajevu. Studio. Vinka, i mi se pridružujemo čestitkama iz emisije Jedan dobar dan, svaka čast, veliki uspeh za našu produkciju RTS-a. Ti ostaješ u Sarajevu i narednih dana izveštavaćeš o svemu što se bude dešavalo. A ovo što sada vidite na ekranu nije plišana igračka. To je jedna kuca kojoj ne znam ime, ne znam kada je rođena, a nemam koga ni da pitam. Iz prostog razloga što su nju i njenu sestricu vlasnici izbacili najverovatnije sa majkom na ulicu. Sa nama je veterinar Uroš Nišević. Vi inače radite kao veterinar u Veterini Beograd. U ovom slučaju pomažete udruženju Ventura. Članice zapravo udruženja su pronašla ova dva psa, ove dve ženkice. One su sad još i velike, kakve su bile kad su ih pronašli. I o njima brinu. Kažite mi, kakva je inače procedura kada građani ili razni članovi udruženja naiđu na ovakve životinje, šta se onda radi? Kao prvo, hvala vam na pozivu. Evo ovako, njih dve su pronađene dosta manje nego što su sad, odnosno mlađe. Jedna sreća kod njih je što su bile stvarno zdrave i nisu imale nekih velikih zdravstvenih problema. Kada su nahranjene, napojene, to je normalno ponašanje za njih. Znači, kada su nahranjene, napojene, počele su se ponašati kao štenci pravi, znači, apsolutno istraživačko ponašanje prisutno, sve hoće da vide, sve hoće da probaju, sve hoće da gricnu, naravno mogu da jedu koliko god im se da. Što se tiče njih, one se udomljavaju, naravno, Udruženje Ventura udomljava uz ugovor o odgovornom vlasništvu. Od 2017. godine do danas je udomilo preko 700 životinja, ne samo kuca i maca, nego i zečeva i kornjača, naravno kornjače koje nisu zaštićene. A kakva je inače procedura? Evo, mi sad tražimo udomitelje, odnosno prvo probni dom, mada je ova lutka, kad ste je doneli, sve kolege su rekle, hoću je ja, ali tu bude tako prvi taj neki doživljaj, jao što je slatko, lepo, ja hoću da je uzmem, jeste. E sad pričamo o tome kako se mi zapravo ponašamo. Ja sam u najavi rekla, deca gnjave roditelje, hoću kucu, hoću macu i roditelje da ih deca ne bi više gnjavila, jednostavno odu, uglavnom kupuju ove manje pse jer nekako su lakši, ljudi misle, za održavanje i držanje, a onda se suoče zapravo sa surovom činjenicom da su ovo živa bića koja traže šetnju, za koje treba imati i vremena i finansija. Ono što je recimo meni privuklo pažnju, to je da je recimo pre godinu i po dve, na društvenim mrežama su se pojavljivale objave da građani pronalaze velike pse, poput napuštene pse, poput Staforda, Pitbullova. A u poslednje godinu dana, vi me ispravite ako grešim, sve češće građani nailaze na ovako male rasne pse. Šta se dešava? Ranije su građani prijavljivali te velike pse zato što su se njih plašili, pa im je to bio problem i zato smo imali prijavu velikog broja tih pse.
velikih pasa, a sada imamo dosta malih pasa izbačenih koji, nažalost, u poslednje vreme sve veći i veći broj završe na ulici. Zašto se to dešava? Verovatno je ta neka hiperprodukcija ovih pasa prisutna, gde vi možete za vrlo malo novca kupiti neku rasnu životinjicu, nekog rasnog psa, male rase, ove male bele, kako ih mi uglavnom zovemo. Čim ljudi to ne plate mnogo, čim se to, da kažem, izgustira, čim deci izgustiraju, nije im neki problem ni da ih posle izbace na ulicu. Zakon predviđa da svi psi i mace budu čipovani. Apsolutno, upravo iz tog razloga predviđene su i kazne. Međutim, šta se dešava? Većina vlasnika smatra da je to potpuno nepotrebna stvar, a onda kad izgube svog psa, onda ga oglašavaju ako vidite tog i tog. Koliko bi takvo ponašanje, dakle da se psi čipuju kao i mace, prvo pomoglo u nekakvom uvođenju reda, što se kaže, u vašu oblast, a onda druga stvar, i kad se pas izgubi, šta on? Biće mnogo lakše da se nađe, naravno, kada se pas izgubi. Nije to samo zbog pronalaženja, to je i zbog kontrole nekih, zbog kontrole vakcina, na primjer, generalno vakcina protiv vesnila je obavezna po zakonu i sve životinje moraju da budu vakcinisane. Našla je da ste ostavili za posle, ali to kod nje nema za posle. Generalno, kada je životinja čipovana, ne može da se izbaci na ulicu. I dosta ljudi, naravno odgovorni vlasnici, čipuju svoje životinje odma, sve rade kako treba i sa njima nemamo nikakav problem što se tiče izbacivanja. Neodgovorni vlasnici ili vlasnici koji potencijalno nisu sigurni da žele da zadrže životinju do kraja života, se odlučuju da ne čipuju životinju i onda mogu da, da kažem, da je se otarase na te nepravilne načine. Što zanima ljude koji bi udomili, na primjer, ovakvu jednu mrvicu, to je dilema šta će biti, u što će izrasti pas kad poraste. Dešavalo se da ljudi udome malog psa, a onda posle 6 meseci ili godinu dana dobiju psa od 30 kilograma, što je, priznaćete, bez ikakve diskriminacije, teško držati u stanu, pogotovo u malom stanu. Da. I šta se onda dešava? I možete li, da se nadovežete, možete li vi da izvršite procenu, na primjer, ovakve jedne kuce, dokle će ona rasti? Znate kako, što se tiče same procene, neke mi možemo da izvršimo relativno preciznu procenu koliko taj pas može da poraste. Evo sad i ona videla da se nešto deli tamo da se jede. Morat ćeš da sačekaš. Možemo relativno da precizno odredimo koliki će taj pas porasti i koliki će biti, ali i tu mogu da se dese greške, odnosno mogu da se dese propusti. Prosto, kod mešanaca mi ne znamo oca, ne znamo majku, kao što ste najavili na početku, ne znamo apsolutno ništa o njima. Oni imaju izuzetno veliki potencijal rasta i dugo rastu, što znači do nekih godinu, godinu i po dana čak neke rase mogu da rastu i možemo da imamo prva 2-3 meseca prosto malo štene koje ne napreduje nešto specijalno mnogo i onda da u 3., 4., 5. mesecu... A ono, širina šapice pa dužina to nogice... To se može meriti kod nekih. Generalno to su rasne predispozicije gde mi kod nekih rasa znamo šta i kako očekujemo kod toga. Kod mešanaca ne možemo da budemo, naravno to koristimo obilato i to nam je jedan od parametara koji pratimo, ali generalno ne možemo da budemo sigurni, jer opet ponavljam, ne znamo ko je majka, ko je otac, ko su baba, ko je deda bio, tako da tu postoji šansa da nas to prevari i da mi vidimo veliku šapu, očekujemo da će porasti, da on u stvari ostane mali pas sa velikom šapom, ili vidimo to, male nogice, kratke, malu šapu, očekujemo da će biti nizak i on u nekom momentu poraste. A šta kada se dogodi da, recimo, od malog, slatkog, plišanog psa izraste u 35 kilograma. Ako neko uzme... Mislim, ali možemo da se predomislimo, da kontaktiramo vas, udruženje? Što se tiče našeg udruženja, sve životinje koje su udomljene preko našeg udruženja, preko udruženja Venture, su, da kažem, trajno zbrinute od strane Venture, da vlasnik kada ne može više da se brine o životinji, mi i ugovoru napišemo da mora da se prvo obrati nama, mi preuzimamo životinju, nastavljamo dalju brigu o toj životinji. Hvala vam puno, Uroša, hvala vam što ste bili naš gost sa ove dve pufne. I ja ću vam svakako na kraju ponoviti, ovo nisu plišane igračke. I pre nego što odlučite da popustite pod zahtevima dece, dobro se raspitajte prvo šta je sve potrebno kada se uzima pas ili maca, svejedno, da su to živa bića i da morate da neko vreme posvetite njihovom i razvoju i igranju, ali to predstavlja i veliki trošak. Pa možda najlakše da uđete u prvu prodavnicu i da mu kupite ipak igračku. Hvala vam još jednom. Hvala vama.
Hvala, Sonja, da znaš gde se nalazim, to jeste grad na vodi, a svaki grad mora da ima svog gradonačelnika i gradonačelnik grada na vodi je Nikola. Nikola, hvala što si opet sa nama za emisiju Jedan dobar dan. Dobar dan. Ovde smo bili pre godinu dana, ali sam primetio da se dosta ovde promenilo. Grad na vodi nije isti grad od prošle godine. Tako je, izmenili smo, doveli smo par novih atrakcija. Čisto za ljude koji su savladali prošle godine da ima nešto novo zanimljivo. Šta sve ima sad u okviru ovog parka? Imamo dve skakonice, trambolinu, tobogane i još razne atrakcije. Sad ovo nije samo za veliku decu kao što sam ja, tu mogu i mala deca, porodice. Ko sve može da dođe, da li je od nekog uzrasta do nekog uzrasta ili je to za sve ljude? Gornja granica ne postoji, a donja je da ispod 7 godina obavezno pratnja roditelja. Važi. I ovo, ako neko pita gde se nalazimo, ovo nije Makiška strana, ovo je Novobeogradska strana. Kada je u funkciji ovaj grad? Mislim, grad je, naravno, ovo Beograd je grad koji ne spava, nažalost, grad na vodi mora i da spava, ali radite svaki dan, je tako? Od 9 do 8. Od 9 do 8, dobro. Sada, da li mogu da vas pitam, rekli ste, tu je ovaj, sad da kažem vas, kao da se ne znamo, tebe da pitam, tu je trambolina. Sada, imam jedno jako važno pitanje. Koji je rekord trenutno? Koje je najbrži, mislim, koje je najkraće vreme koje neko uspeo da dođe do takozvanog finish line-a? Dva minuta. Dva minuta prošle godine je postavljen rekord od Stargate-a do finish line-a. Znači, od Stargate-a. Znači, to je početna tačka ovde, tu, ovde na obali. I onda, sad, moje želje danas u ovoj emisiji da oborim rekord. I da ja budem taj koji će uspeti da dođe do poslednje tačke za manje od dva minuta. Neću da pitam da li veruješ da ću uzeti, ali evo pitanje samo pre nego što krenem, kojim putem bi trebao da krenem, da li imaš neki savjet da bi to sve bilo pošteno i da sam to odradio kako treba? Pa najlakše ti je da ideš od Stargate-a preko penjalice, onda na pešački prelaz, ideš preko ove torte, gore do skakonice. I onda da li mora ponovo skok u vodi posle toga? Pa trebalo je. I ono što je isto najvažnije, sigurno su ljudi primetili da nosim prstup, to svako mora da nosi, obavezno. Tako, obavezno da nema se nosi prstup. Nema ispod gume i nema skidenja prstup. Važi, ja ću sve to da ispoštujem. A vi tamo koji pratite ne samo iz studija, Sonja već širom Srbije i koji gledaju širom regiona, navijete za mene, idemo sad na dron da vidimo da mogu da oborim rekord. Stefan je naravno oborio rekord umesto 2 minuta, minut i 30. Bravo Stefane, nisam ni sumnjala. Kod tebe ne važi ono, bitno je učestvovati. Stefan uvek pobedi i to je tako i zato svi volimo Stefana. A sada pričamo o onome što najviše volimo da jedemo, ali pre toga ću ja reći, odnosno pitaću vas, da li vi imate neku, nalazite vezu između farmacije i kolača? Na prvi pogled nikakvu, ali moja sadašnja gošća, Andrijana, i tekako zna kakva je to veza između farmacije i kolača. Tvoja baka je imala poslastičarnicu u Beču
I ti si još kao mala počela da joj pomažeš. Kako? Tako je. Ja sam još od ranog detinjstva, bukvalno kada sam i napravila prve korake, imala dodira sa kolačima. Moja baka je radila na proizvodnji kolača u jednoj poslastičarnici, tako da sam ja od ranog detinjstva bila upoznata sa osnovnim sastojcima koji su u to vrijeme bili. Tada nije bilo ni modernih kućnih aparata, niti rerni sa ventilatorima, nego onako uz utkanu ljubav i osnovne namirnice pravili su se kolači. Kako sam rasla, tako je baka donosila razne recepte, ja sam to zapisivala jer ponovo nije bilo interneta. I danas dan čuvam te sveske bakine koje su stare i po 50 godina i to prenosim sada i na moje prijatelje i trudim se kada god imam slobodnog vremena da spremim neke kolače za kolege i odnesem na posao. Ono što si ti meni u pripremi rekla, veza između farmacije i kolača je zapravo u gramaži, u merenju tih sastojaka koje je baka od tebe tražila. Pa ti kaže daj mi 5 grama šećera, soli, ne znam, praška za pecivo. A onda si upisala farmaciju, inače Andrijana je magistar farmacije i onda je, si opet došla u situaciju da nešto moraš da meriš, tako male količine i da ti faktički znaš šta je 10 grama. Tako je, možda je to sudbina, ali ja sam imala priliku da posle završenih studija i specijalizacije radim u apoteci gde su se magistralno izrađivali razni preparati. Kremovi, praškovi, sirupi i slično i sve je zahtevalo odmeravanje supstanci. Zato sam ja non stop bila na vagi i zato umem i imam oko da i one najmanje, kažem, količine koje su i nemerljive ili grami i mililitri mogu odoka da ocenim i ne pogrešim baš nikako. E, Andrijana, ali nisi ti došla kod nas da nam pričaš kako ti to odmeravaš. Ti si ovde došla da nam napraviš kolače, odnosno ti ih zoveš čokoladne kuglice. Tako je. A ja ih zovem magične čokoladne kuglice, zato što svako ko ih je probao nije mogao da veruje koliko su ukusne, a zapravo najveća kvakica je u tome što su potrebna, kako si mi rekla, samo 4 do 5 sastojaka. Za koje vreme ti spremiš ove kuglice? Za nekih 15 osoba ja spremim za 5 do 6 minuta. Naravno, sada se nalazimo u ovom živom studiju, ali preko 10 minuta neće biti potrebno. E, ja te molim da ti sada počneš da spremaš ove čokoladne kuglice, a ja idem do stola jer me tamo čeka moj drugi gost. Vidjet ćete, totalno iznenađenje je i on, ali za sada pratite, vidjet ćete i recept tako da ćete moći da napravite ove kuglice već koliko danas popodne. Hvala. Izvoli, Andrijana. Hvala. I dok Andrijana sprema ove kuglice, ja sam rekla da me ovde čeka drugi gost, ali za sada neću da otkrijem o čemu se radi, nego ću jednostavno da vam postavim pitanje da li volite da jedete ajvar. Ja ga jedem od septembra do maja, možda sam ja neko čudo, ali za mene je ajvar zakon. I onda vam neko dođe i kaže da pravi sladoled od ajvara. E, možete da verujete, ja kad sam to čula, ja sam rekla ne. To ne, apsolutno nije moguće. I onda upoznam gospodina Veroljuba Šobića, koji je inače diplomirani filolog na smeru francuski i italijanski jezik, a vaša supruga je diplomirala na Fakultetu političkih nauka. Tako je, međunarodnu politiku. Tako je. I vi dugo niste mogli da pronađete posao, tačnije vaša supruga, je li tako? Pa jes. To je ono, to je neki početak 90-ih, kraj 80-ih. Svi se sećamo tih vremena koja nisu bila baš sretna. I praktično smo i ušli u sladolede kao jedinu, to jest u privatan biznis, kao jedinu mogućnost da rešimo naš egzistencijalni problem. Ali morate da mi objasnite, gde ste videli vezu sa vašim zanimanjem i uopšte kako ste došli na ideju da počnete da proizvodite sladoled? Pa ideja je u principu u stvari bila moje supruge. Opet ponavljam, baš je bilo onako, jako smo se loše osjećali i što se mene tiče, moja odluka je bila samo da se bacim u privatan biznis bilo kakav. Ideja moje supruge je bila, pošto ja znam malo talijanski, ona kao mala uvek volila postičarnicu, ajde da uđemo u sladolede. Tako je krenulo. Rekli ste mi u pripremi ovog razgovora da
ste imali neku malu svotu ušteđevine i da ste zapravo veći deo se zadužili i da dugo niste zapravo mogli da stanete na svoje noge. Sad ću vas pitati sa kakvim ste sladoledima krenuli, je li to ono, vanila, čokolada, tako je, standardno? Krenuli smo sa standardnim sladoledima i sada da kažem, standardnim, ja bih čak rekao, imali smo sreće sa najboljim repromaterijalom koji postoji, jer tada ništa nismo znali, jednostavno, eto, dragi Bog je tako namestio da smo krenuli sa dobrim materijalom, ali jako brzo smo osetili da tu postoji mogućnost da se igraš, postoji mogućnost kreacije, postoji mogućnost nekog tača ličnog. I kako ste onda došli na ideju? I mislim, kako pravite, odakle vam recepti, kako pravite sladoled od ajvara, pa sladoled od rakije, pa sladoled od belog vina, pa šta ono, sladoled od kačkavalja. Tako je. Pa tako. Kako? Pa gledajte, u suštini zanat je ozbiljna stvar, je li tako? Sladoled je u stvari relativno komplikovana matematika. Dakle, ako hoćete da dobijete pravu strukturu sladoleda, to je suština, morate da znate pravi međusobni odnos, ajde, da ne davi mnogo, ali proteina, masnoće, šećera, suve materije i tako dalje. I ako znate tu matematiku i šta sa čim ide, onda je relativno lako, normalno uz godine iskustva, relativno lako napraviti bilo šta što je jestivo. Znam, ali odakle vam ideje? Da, mislim, kako da vam kažem, svako ko kaže ajvar, on misli na zimnicu. Tako je. Mislim, a vi napravite sladoled od ajvara. Mislim, pa evo, mi smo napravili sladoled od ajvara i od kačkavalja. Ja sam želeo da pokažem samo ljudima da, ja ih nazivam gastrosladoledi, da postoje u svetu i takve vrste sladoleda koje u principu se služe u slanu. Znate. A jesu li slani ili slatki? Kačkavalj je možda malo i slatkast. I ja sam ga napravio, bude skroz blag, tek na kraj nepca ga osetite. A ajvar je baš ajvar, čak malo i ljutne na kraju. Sladoled? Da. Imate li hrabrosti da ga probate? Pa, mislim, imam, ali bih da sačekamo Andrijanu. Važi, nema problema. Pa ćemo nas dve zajedno to da probamo. Važi. Andrijana, jesi li pri kraju, kako to ide? Još ti treba vremena. Dobro, mi ćemo nastaviti razgovor. Vi ste 27 godina zvanično sladoleđija, ako tako mogu da kažem, italijanskoj ambasadi u Srbiji, odnosno tako u Beogradu. Je, a to onda znači da se vi zaista ne igrate sa sladoledima. Drugo, samo još ovo da kažem, dakle, menjali su se ambasadori, tako je, a vi ste ostali. Pa kako kažu, konj koji je dobar, on se ne menja. To je otprilike to. Ima normalno i po Beogradu imate lebro Italijana koji prave sladoled, ali evo, italijanska ambasada ipak ne želi da me menja. To možda njih da pitate. To je suština. Suština je u stvari ponuditi pravi proizvod. Znate, nažalost, svugde zanat izumire. E, i ova planeta ide ka bržem, lakšem, profitabilnijem. Mi imamo pravi zanat u rukama, radimo sporije, radimo teže, ali vam nudimo pravi i zdrav proizvod, što je najvažnije. E, sad ću da vas pitam nešto još. Koliko još treba do penzije? Pa, po starosti, godinica dve. I šta ćete posle? Pa, ništa. Jel nastavljate da proizvodite sladolede? Gledajte, sladoled je moj život. Tako da, dok je mene, dotle će biti i sladoled. To je... ja ne mogu da zamislim da prestanem da pravim sladoled. Dobro. Evo, sad ćemo napraviti kratku pauzu. Andrijana, samo malo sačekaj. Idemo na kratku pauzu, pa se onda vidimo da degustiramo ovo što su nam gosti napravili. Ovo je sladoled od ajvara. Vidi se po boji. Andrijana, šta si ti uzela? Ja sam uzela od belog vina. Sladoled. Ajde. Da. A Veroljub je uzeo tvoje kuglice. Ajde sada da degustiramo. E, ovo je odlično. Ovo i ovo može, je odlično. Ovo bih ja uz meso, jel da? Može da, tako? To ide sa slanim. Ovaj baš ima onako intenzivan ukus belog vina i posle neke ribe mislim da bi bio fenomenalan. Ja moram da pohvalim ove čokoladne kuglice, predivne su. Jesu li magične? Hvala. 4-5 sastojaka naprave se za 15 minuta, a? Savršeno.
savršeno. E, drago mi je da vam se dopada, meni se isto dopada ovaj ajvar. Sad tek osjećam malo ljutkasto ustima, zapravo ovde u grlu. Ali dobro, poješću ja to do kraja emisije, obećavam. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Nadam se da su gledaoci zapisali recept, pre svega tvojih kuglica, i da ćete vi i posle penzije nastavljati da pravite ove sladolede. Definitivno. Ako je neko poznavala sladoleda, to su Italijani sa onim njihovim gelati sladoledima, da vi radite do kraja života za... Da će Bog. Za narod. Hvala vam još jednom. Hvala vama. E, a sada prelazimo na nešto što svi volite. 37 godina postoji grupa Legende. I nema pesme koju ne volimo, u koje se nismo prepoznali. Zato su oni danas ovde, tačnije Zoran Dašić Daša. A pre nego što počnemo da razgovaramo, predlažem da čujemo jednu novu, predivnu pesmu. Pre razgovora, Dašo, moram da ti kažem da su reči ove pesme kao da sam ih ja pisala, a u stvari, ko ih je pisao? Pa ja sam, kao i sve ostalo što sam za legende. Muziku je Marko radio, Dašić, i naš kreaturista, neče moj sin, koji se polako ulazi u tu priču celu. Iz ovo pesma je vrlo interesantno da ima, to je na Saboru bilo ove godine,
na konto ovog i sada koliko je prošlo, 2-3 meseca, ne znamo tada, da je jako dobar prijem je našto u Bosni i u Hrvatskoj, vjerojatno. Ovaj deo Hrvatski, da, taj Osijek, Vukovar, Vinkovci, kraj. Da ga je nastalo mnogo više nego u Srbiji, tako da treba to malo sad pogurati, što bi rekao, na ovim prostorima. Ja, ne, i to je pesma koja ima šanse da ostane. Mislim, ona nije na prvu loptu kao i većina pesama koje legende izvode. Samo, mi nismo nikad imali te neke takozvane instant hitove ono za 3 dana, pa nego trebalo je vreme da prođe. Ali sve vaše pesme su, ajde, ne mora se kaže ultra hitovi, ali su pesme koje traju. Da, to je ta, znači, drago mi je od toga. Znači, u svakoj pesmi se čovjek nađe, bez obzira da li ima 20, 40 ili 60 godina. Pa evo, ja sam sad imao slučaj da sam bio Herceg Novom ovih dana i jedno sam, mogu da kažem da mi je puno ljudi sretalo koje, ne znam, mislim, ono iz Bosne, iz Srbije, ne znam, išto odakle, iz Crne Gore, koji su ono, znaš, ono iz standarda, ja možda se slikamo s vama, vi ste obeležili moju mladost, da, ne znam, da je deo života, recimo, mojih roditelja i ovog i ono i tako dalje, da to dođe jako mako prijatno kada čuješ, jednostavno ukapiraš da onda nisi neko vreme bacio, jer evo 37. godina kako mi radimo, 36 punih godina ima. E, sad hoću to da vam kažem, da, odnosno to što ste upravo rekli. Radite 36-7 godina, da, mnogo hitova, mnogo turneja, mnogo koncerata. 60 puta Sava centar samo, mislim, to ne znam, to je Balašević, on ima malo više od nas, normalno. I razlog da se nađete u monografiji, da, se radi monografija. Da, jeste, naš, sam bio, to sam rekao skoro, jako prijatelj iznenađen, etnomuzikolog Vančić. On je to pre neki dan baš pitao, za nekog izuzetnog vremena, da on je proučavao u stvari interes studenta etnomuzikologije kod nas, jednostavno i zaključio da postoji veliko interesovanje za kod studenta i za ovu moderniju, da kažemo, etnomuziku, ne samo za ono što su oni proučavaju arhaično neke stare vreme, nego i normalno da je, zaključili su da smo i mi jedni od tih koji zaslužuju, pošto po njegovom mišljenju i mišljenju nekih ljudi s kojima on razgovara, tih stručnih, što bi se rekao, da legende zaista ulaze u tradiciju, već jedno samim tim što već je skoro 4 decenije, evo, stižu 40. kao što kaže pesma. Moja omiljena, moram da vam kažem. Eto to, znači već samim tim ulazimo u tradiciju, a pogotovo što smo pronašli po njima jedan odličan i kvalitetan spoj između te neke arhaične i nove muzike. Samim tim. I sad ako se to na to nadoveže još i da i poezija, mislim zvanično, pošto ja sam, ne znam, neke znaju, neke ne znaju, već godinama član udruženja književnika Srbije, imam te neke zbirke pesama koje sam radio, tako da je to zvanično, znači i poezija koja se peva i onda to se svodi naši nastupi na matene, to recitale. To se tako zove, da kaže, neki nisam recit, nije rec i tal, nego res i tal, gdje se obično to ovi, tako je neka poezija peva, to je bilo nekad jako popularno, sad no danas je malo to gubi ovi, neko je možda interesovanje, aktuelnost, ali doći će opet, krugovi se prave u muzici, dođe nešto novo, pa se opet užele malo starog, tako da E sad moram da te prekinem, kažeš, dođe nešto novo, pa se užele starog, a ja ti sad pitam šta je novo, spremate li nešto? Pa mi radimo, mislim, bit će novog, mislim, prvo, polazimo od toga, prvo ta monografija koja meni jako mnogo znači, i svima nama, jer to će biti stručno urađena, znači, imaće ovaj deo, opšti deo, normalno gde će biti o nama, kao što je, malo slike, malo i tako dalje. A bit će i analiza stručna stila, pošto Mančić se bavi tim, to mu je specijalnost, proučavanje stilova i akcenata u muzici, mislim, jer mnogi ne obraćaju pažnju na to da su akcenti su u stvari jako, jako bitni, ne samo u govoru. Imaš ono staro, ono gore, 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 nešto dole, gore, gore. Znaš da pa? Znam. E, znači, neko kaže što to znači? Gore, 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 nešto dole, gore, gore. Znači, gore, šume, jače, gore. Zapaljene su. Dobro, Dašo, ovo je zabavni program, nećemo sad ljudima da objašnjamo naše. Da, je to, da, ako je to tako, znači to i u muzici, znači da se ne gubi, znači tih akcenata i, mislim, naglasaka u tim notama i u svemu tome, tako da, eto, bit će i toga, znači za one, na korist, to kaže ono, i studenta etnomuzikologija, na korist i ovi koji vole, koji cene to, koji poštuju, godinama prate, tako dalje, a meni je najbitnije to da smo, eto, opet uspjeli zaista neki trag iz grada ostavimo, da to vreme nije bačeno što smo uradili. Uspeli ste, Dačo. Da. Ovde ćemo morati da prekinemo, znaš, mi imamo još mnogo toga što smo spremili za ovu emisiju. Znaš kako je to, živ program. Mnogo interesantnije gostiju. Ne, nisam to rekla. Mi tebe svi volimo i volimo da pričamo s tobom, ali naša koleginica Dragana nas čeka u centru Beograda i mi pričamo, i njena gošća, naravno, nema smisla da ljudi stoje na suncu.
U Beogradu je ove godine rekordan broj turista. Dolaze ne samo tradicionalno onako kako smo navikli iz Turske, Grčke, Bugarske, već dolaze iz Italije i Španije otkako je Air Srbija otvorila letove za tamo. Dragana je u Knez Mihajlovoj ulici i ono što nas zanima to je šta turisti uzimaju, kupuju kao uspomenu kada odlaze iz Beograda, s obzirom na to da Beograd još uvek nema jedinstveni suvenir. Dragana? Sonja, jako je lep dan za šetnju. Ja sam zato danas prošla ovom trasom od Kalemegdana preko Knez Mihajlove i primetila mnogobrojne tezge sa različitim suvenirima za prodaju. Tu su raznorazni ukrasi, heklane, štrikane stvari, ručno pravljeni nakit, domaći med i tako dalje. Zaista ima svega, ali smo primetili da su turisti veoma zainteresovani za ove proizvode. I tačno je, i mi smo čuli taj podatak da je u prvih 6 meseci ove godine zabeležen rekordan broj turista u Beogradu. Zato je moja današnja sagovornica gospođa Jelena iz Turističke organizacije Beograda, koja će nam reći da li je taj podatak tačan. Jelena, dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav vašim gledaocima. Upravo ste, podatak jeste tačan, ja vam mogu i preciznije reći koji je broj u pitanju. Dakle, u prvih 6 meseci ove godine oko 600.000 gostiju je posetilo našu prestonicu. A od tog broja oko 505.000 su samo strani gosti. Tako da ovo definitivno govori u prilog tome da je Beograd postao jako popularna turistička destinacija, gostima, zaista mogu da kažem, sa svih strana sveta. Odakle su nam dolazili posetioci prethodnih godina, a šta je ono što je specifično za ovu godinu? Pa, kako statistički podaci pokazuju, među najbrojnim gostima su turisti iz Rusije, Nemačke, Turske, zatim zemalja koje nas okružuju, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske. Veliki porast broja gostiju se beleži iz Poljske, Grčke, Italije, Izraela, Sjedinjenih Američkih Država, a ono što je interesantno jeste da nam se ponovo vraćaju turisti iz Kine, i to u velikim brojevima. Što se tiče Turističke organizacije Beograda, šta je ono što kao organizacija nudite i informativno i organizaciono za naše posetioce? Mi smo tu da pružimo sve informacije o tome šta posetiti u našem gradu, šta obići. Tu smo naravno i da motivišemo sve one koji dolaze u Beograd da u njemu ostanu što duže. Naš posao je i da na različite načine podržimo razvoju turističko-ugostiteljskog privrednog sektora našeg grada i zemlje. I naravno da promovišemo našu destinaciju u zemlji i inostranstvu. Imali smo izuzetno puno aktivnosti od početka ove godine, što naravno i rezultira ovim pokazateljima kojima smo se malo čas pohvalili. U svim ovim zemljama organizujemo različite promocije, sajmove, dovodimo turoperatere, strane novinare, tako da naši sugrađani zaista mogu da posvedoče da se čuju različiti strani jezici, ne samo u centru grada gde se upravo nalazimo, nego zaista na brojnim lokacijama koje su turisti poslednjih godina otkrili. A šta je ono što je turistima možda i najzanimljivije kad dođu u Beograd? Uže jezgro grada, Knez Mihajlova ulica, Trg Republike, naravno Beogradska tvrđava kao jedno od nezaobilaznih mesta za obilazak i boravak. To su one čuvene romantične fotografije pored spomenika pobednika koje su obišle ceo svet, zatim Hram Svetog Save, tu je i Zemun, Skadarlija, naravno gastronomska ponuda je nešto što poslednjih godina privlači izuzetno veliku pažnju turista sa svih strana. Kulturna ponuda. Zdvojila bih u tom smislu naše muzeje koji su veoma posećeni. Iako je u pitanju letnja turistička sezona, pa gosti dolaze, možda i najviše uživaju, na primer, Nadi Ciganli, opet su naši muzeji izuzetno posećeni. Među njima Muzej Nikole Tesle, Muzej grada Beograda, Etnografski muzej i mnogi drugi. Hvala vam puno na razgovoru. Vrlo nam je drago što smo potvrdili da je Beograd izuzetno atraktivna turistička destinacija i za stare i za nove turiste. A mi ćemo iskoristiti ovaj sunčan dan da još malo prošetamo kroz centar grada i da kupimo i sebi neki zanimljiv suvenir. Sonja? Hvala ti, Dragana, na ovom javljanju. A kao što smo rekli na početku emisije, orkestar Daniela je i dalje sa nama i pravo je vreme da uživamo u trubi. Izvolite.
Bravo, bravo. Hvala vam puno, čućemo se i malo kasnije još jednom. A grad u koji vas sad vodimo, više od trube se voli tamburica. Zvonko Bogdan je o ovom gradu ispevao brojne pesme. Ako vam kažem o tom Somboru, jasno vam je o čemu se radi. Ovo je inače grad u kome je odrastao naš najpoznatiji košarkaš Nikola Jokić i naša ekipa juče je stigla i do Sombora iz prostog razloga što su se juče održavale konjičke trke, tačnije kasačke trke, konji i Nikola Jokić, to jedno bez drugog ne ide. Ovde ima trenutno 10 komada, što mi kažemo, ovi 5 su Evropska unija, ono 5 su domaći. Ovo su konji Nikole Jokića. Kobile i pastuvi su ponos ove porodice. Konjarstvo je njihova tradicija, a zahvaljujući uspesima ovog košarkaša imaju priliku da znatno uvećaju broj grla. Ipak, konji su skupi i dragoceni. Ima grla koje koštaju kad su mlađa, normalno iz uzrasta. Što kažu, najskuplje mladu potencijalno jako dobro grlo. Taj nikad ne znaš kako će biti. Ali to su tu konji od 5 do 10 hiljada evra. Tako mislim, malo bolji konji koje mi imamo u opticaju u Srbiji. Tako da je to neka sasvim i puno i malo para za nas. To je napolju ništa, tamo su konja 100, 200, 300 i nadalje. Došli smo da upoznamo njegovo veličanstvo konja. Pratili su ljude hiljadama godina u ratove, poljoprivredne poslove, u trke. Mnogi su zbog konja izgubili glavu. A prema Šekspiru, jedan vladar je čak davao kraljevstvo za konja. Pripreme konja za trke posebno su važne. One traju tokom čitave godine. Konja treba hraniti, čistiti, paziti, uvežbavati, tako da jahač izvuče maksimum iz grla kada mu je to najpotrebnije. Tamo posle nove godine polako počinju pripreme za april mesec, jer tamo druga polovina aprila su već prve trke, tako da onda tempiranje forme kao i svakog sportistu. Znači, namisliš kad želiš da ideš na trku, koju trku, pa se onda ciljeno tako i tempira forma koliko se može da se tempira. Danas je verovatno najveći trkački dan u Srbiji, zato što se trči srpski kasački derbi. To je neka svetkovina, to su konji od 4 godine, znači to je generacijska trka. I tu se normalno, onaj ko pobedi u derbiju kaže ulazi u legendu, baš je to tako. U Somborski hipodrom počeo je polako da pristiže narod iz cele Srbije, najviše iz Vojvodine, logično zbog mesta održavanja trka. Počelo je sređivanje staza, ravnanje terena, kvašenje zemlje kako bi uslovi za trku bili savršeni. Zagrevanje trkača i konja, pune tribine, sudije koje su se rastrčale da provere da li je sve kako treba, najavili su spektakl koji je pred nama. Hipodrom na kojem se nalazimo izgrađen je davne 1963. godine. Pre dve godine temeljno je obnovljen zahvaljujući najboljem košarkašu današnjice Nikoli Jokiću. I kasačke igre su počele. Kas konja po vrelom hipodromu, usmeravanje kasača, borba za najbolje pozicije u krivinama. Trke su počele da se zahuktavaju. I onda iznenada trenutak koji je odvukao pažnju čitavog gledališta sa hipodroma, dolazak Nikole Jokića. Živela, kraljevina! Postoji nešto veličanstveno u konju. Stas, izgled, lepota. Kada mu se približite, shvatite zašto je konj aristokratska životinja. Kasačke trke u Somboru su dika ovog grada, koji ima dugu tradiciju konjičkih igara. Kod nas konjički sport je skrajnut i nije na nivou na kojem je nekada bio.
ali zahvaljujući zalaganju pojedinaca, popularizaciji putem medija, te konačno Nikoli Jokiću, Srbija bi mogla postati konjička zemlja. Mesecima stručnjaci i mediji apeluju na građane da ukoliko imaju neki problem i ne znaju kako da ga reše, da se obrate stručnom licu jer kroz razgovor se i najteži problemi lakše rešavaju. Zato smo mi danas pozvali Kristinu Brajović-Car, vi ste psiholog, psihoterapeut, pa kažite nam, jesmo li uspeli u toj misiji da malo ljudima celu tu priču oko dolaska, kucanja na vrata psihologa ili psihijatra pretvorimo u nešto što je zapravo isto kao što je otići kod stomatologa i popraviti zub? Jes, uspeli smo. Ono što je najveći pomak je napravljen u generaciji koja nam je, recimo da kažemo sada, između ovi mlađi odrasli od 25 do 40 godina. Dakle, tu se uopšte ne postavlja ovo pitanje. Znači, naš današnji razgovor je više usmeren s jedne strane na decu i s druge strane na one starije generacije koje su već razvile određene tradicionalne mehanizme kako se bore sa stresom, pa se tu možda psihoterapija nije toliko uklapala. Ali kada govorimo o studentskoj populaciji, mlađim odraslima, stvarno smo uspeli u tom smislu. Ali hajde, pošto pričamo svima, da kažemo šta je ono što je možda još važnije od spremnosti da se jave na psihoterapiju, to su očekivanja od psihoterapije. Dakle, vi ćete, možda ćete naći svakog građanina koji je nekad imao jedan razgovor, koji je verovatno taj razgovor najčešće upotrebio da razgovara o ljudima koji nisu po njegovoj meri, ne o samom sebi. Pitanje je i kako kada i dođe do tog razgovora, kako mi uopšte koncipiramo, šta očekujemo, kako mi vidimo psihoterapiju i da li ona treba da predstavlja poput leka, intervencije, zavoja, jednu jednokratnu pomoć, da li je taj jedan razgovor dovoljan ili mi u stvari treba da negujemo jednu kulturu da, kao što sama reč pacijent podrazumeva strpljenje, da isto tako dopustimo sebi da u nekoj životnoj fazi budemo strpljivi, dakle da budemo pacijenti i da verujemo da postoji neko stručniji ko može da nam pruži pomoć. E, Kristina, zašto je sad važno, sad nas slušaju mladi, srednja generacija i stariji, zašto je važno da se razgovara sa nekim ko je psiholog, ko nije emotivno involviran u celu ovu priču, nego recimo sa roditeljima? Često se ljudi žale, pogotovo mlađi, ja kad pokušam da pričam sa mamom ili sa sestrom, oni kažu, ma daj, šta od muve praviš slona, nije to nikakav problem. A zapravo, tek kad dođe kod psihologa, shvati se koliko taj problem zaista može da bude ozbiljan, a da sredina to ne registruje. A Sonja, ovo ste jako važno spomenuli, taj problem subjektivnosti. Nama su roditelji prilično nesaradljivi kada razmišljamo o prevenciji mentalnog zdravlja, zato što se poistovećuju sa svojim decom. I ako vide problem, oni ga zaživljavaju kao svoj propust i ulažu mnogo više energije u maskiranje tog problema, da ga redefinišu, da ga nazovu drugačije nego što on možda jeste. I onda utoliko možda su nam ovi drugi akteri, možda su prijatelji, oni koji mogu sa više objektivnosti, da ne pričamo samo o psihoterapiji, to mogu da budu prijatelji, mogu da budu komšije, profesori, nastavnici, oni mogu da vide ukoliko problem zaista postoji, menja svoje pojavno lice i tako dalje, prate osobu kroz vreme. A roditelji, kaže vam, da li iz nekog svog, pa ima i narcizma, do toga do preokupiranosti, brige, nesigurnosti, njihov zadatak je da zaštite dete i ono što psihološki rade, nažalost, više kriju nego što se suočavaju sa problemima. Kad smo se dogovarale za ovaj razgovor, ja sam vam rekla da sve češće nekako tražimo pomoć od astrologa, ne direktno, ali na društvenim mrežama je takva poplava klipova, snimaka u kojima nikad više nije ni bilo astrologa, nego čini mi se sada, koji tumače, ne znam, pomračenja sunca, meseca, sad je retrogradna Venera, nećete imati sreće u ljubavi, nemojte ništa da preduzimate, tihujte, sedite kod kuće, nemojte nigde. Vrlo često čujemo, kad se često nešto svađamo, kad smo svi nekako nervozni, čuli ste sigurno i vi, makar u prodavnici, to je sve zbog retrogradnog Merkura, jel tako? Nekada smo čitali pre nekih 15-20 godina u novinama, dnevnim, one dnevne, i šalili se na račun toga, a sada vrlo ozbiljno slušamo i na kraju i tražimo
tumačenja astrologa. Zašto to radimo uopšte? Ne znam da li da spominjemo ono što smo nas dve, kad smo ovu temu otvorile prvi put, rekle, to je da su oni legitimno registrovani. Dakle, mi astrologi imamo sve više u društvu jer oni prosto imaju šifru delatnosti, oni su prisutni, oni plaćaju porez i tako dalje. Dakle, lako su dostupni ljudima. S druge strane, to je laka tema za konverzaciju. Ako poredimo nekada, ovo kada je nama to bilo interesantno i uvek će biti, kada nekoga ne znate, stupate s nekim u kontakt, lakše vam je da pričate o zvezdama nego odmah da idete u intimnu. Znači, da probate da nađete taj neki zajednički element koji vas sa ljudima povezuje. Prirodno je, ljudski je. Ali je pitanje šta mi od toga, opet da vratimo na pitanje od vezano za psihoterapiju, što očekujemo od toga? Da li očekujemo samo da se malo našalimo, povežemo i nađemo brzo sa nekim zajedničku temu, što rade i deca i odrasli, ili stvarno verujemo astrologiji u smislu procena, prognoza, podređujemo neke naše odluke koje se zasnimaju na razumu zato što se bojimo da ne napravimo neku sudbinsku grešku. I moguće da su zaista ljudi u odnosu na, ajde da kažemo, površnije možda konverzacije i odbranu te intime koje se možda više brani, više nekako poniremo u sebe nego što se povezujemo sa drugima, preispitujemo i upadamo svi, imamo nekakve zajednice koje su što online, što uživo, u koje jako puno investiramo vremena, energije i poverenja, a neke druge uopšte ne uzimamo u obzir. Za neke ljude je možda nauka upravo u toj zoni koja ih ne interesuje. Prekompleksno je. Lakše im je da se bave ovim, što smo rekli, površnim temama. Dakle, na kraju, samo savet, kratko, šta raditi? Slušati astrologe ili slušati svoj instinkt? Ja mislim da što se tiče astrologa, ja imam recimo sada privezak, ja sam strelac, tako da što da ne, kada nekoga upoznam sada dok čekam da uđem na emisiju, što da neko ne popriča sa mnom na nešto, o nekoj bezbednoj temi. A možda nam je to i dobar šlagvort kad upoznajemo ljude. Mislim, nema nije nikakav problem to da sad treba da se razvrstavamo. Ali mislim da ta astrologija može da bude s jedne strane zabava, s druge strane malo da zagolice našu intuiciju. Pa ako imamo dva dobra rešenja, koje su podjednako racionalna, čisto da nam eto prevagne, ako ne verujemo u sebe, a zapravo sledimo svoj instinkt, pa da eto imamo još jednu, još jedan element za konsultaciju. Dakle, nije crno-belo, ne bih volela da presudimo, da im kažemo, nikako to ne. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Jedan dobar dan i moj sagovornik. Družit ćemo se mi još. Ima tu puno tema u vašem poslu. A mi sada idemo do Vrnjačke banje. Obišli smo, pa rekla bih, pola Srbije. Od Ade preko Sarajeva, Sombora, Guče. Idemo sad u Vrnjačku banju. Tamo nas čeka naša koleginica Vera Aksentijević, a povod je festival filmskog scenarija. Vera ima svoje goste i jedva čekamo da čujemo i taj razgovor i da vidimo šta se zapravo dešava na ovom filmskom festivalu. Vera? Ovaj prvi kadar nek bude baš ovakav, filmski, pre nego što sednem i predstavim moje goste. Dakle, ovo je trg kulture u Vrnjačkoj banji, gde se zapravo sve i događa što se tiče kulture u Vrnjačkoj banji. Nalazi se ispod takozvanog Čajkinog brda, odnosno letnje pozornice. Ja sam malo samo nešto demonstrirala kako je to izgledalo i kako to izgleda kada ovude prolaze ovim crvenim tepihom protagonisti ovogodišnjih filmova i pratećih programa. Mislim da već prepoznajete naše likove, koliko god da su oni negde uvek iza kamere i iza filmskih priča koje već godinama prikazuju RTS ovde na festivalu u Vrnjačkoj banji. Prepoznajete gospođu Mariju Beretu, našeg izvršnog producenta, i Marija, s ponosom možemo da kažemo da je ovo dan RTS-ovih filmova, odnosno RTS-ove produkcije. Čitav dan je posvećen, da ne kažemo, nekih 6 sati kvalitetne srpske kinematografije koju nudi upravo RTS. Tako je, draga koleginice. Ja bih htela pre svega da pozdravim sve naše kolege koji vredno rade na Adi. Evo, mi se javljamo iz Vrnjačke banje, koja nas uvek rado dočekuje. Imamo fantastično vreme i veoma prijatnu atmosferu. Jedan svež dašak vazduha sa planine Goč i naše drage domaćine koji nam uvek izlaze u susret.
Kako je koleginica Vera rekla, danas možemo da kažemo da je naš dan, RTS-ov dan. Naime, u produkciji naše kuće, odnosno u koproducentskom statusu, imamo tri filma. Veoma je važno što su to filmovi, mi kažemo, naše dece, debitanata. Dakle, to su njihovi prvi filmovi u karijeri. I danas imamo, dakle, u programu Vrnjačke banje čak tri filma. Prvi film je Da li ste videli ovu ženu, reditelja Matije Gluščevića i Dušana Zorića. Zatim imamo jednu damu, Ninu Ognjanović. Njen film je Ovuda će proći put. I na kraju, da tako kažem, bioskopski hit Indigo Crystal, koji je u režiji Luke Mihajlovića. Ja moram da kažem, pošto je ovo festival filmskog scenarija, dakle, akcenat je na scenaristima, da su svi ovi mladi reditelji sami napisali scenarija za svoje filmove prvence i da su oni do sada imali zaista veoma bogat festivalski život. Prva dva filma, znači Da li ste videli ovu ženu i Ovuda će proći put, su imali premijere na veoma značajnim filmskim festivalima, svetskim filmskim festivalima. Tako je film Da li ste videli ovu ženu imao premijeru na čuvenoj Mostri, na Venecijanskom festivalu, gde je dobio i nagradu, a film Ovuda će proći put je imao premijeru na čuvenom festivalu Slam Dance u Americi. Što se tiče filma Indigo Crystal, on je zaista pravi bioskopski hit i imao je do sada već 150.000 gledalaca, a htela bi ovim putem da najavim i da će uskoro u bioskope stići Ovuda će proći put Nina Ognjanović, tako da se nadamo da će publika pohrliti širom naše lepe Srbije u bioskope i tim povodom. Što se tiče Vrnjačke banje i našeg prisustva, on je zaista tradicionalan na ovom festivalu. Ovo je već 47. festival, 15 filmskih priča je u konkurenciji za nagrade, tako da ne mogu ništa da kažem o tome. Imamo veoma stručan žiri koji će o tome odlučivati kao i svake godine. Ali prisustvo RTS-a na ovom festivalu je tradicionalno i mi smo uvek jako lepo dočekani i prosto moram da kažem da smo ponosni zato što smo podržali ova tri filma i što podržavamo srpsku kinematografiju. Nadam se i verujem da ćemo tu tradiciju i nastaviti. Takođe još bi Vera iskoristila priliku, kada je već imamo, da pozovem sve dobre ljude koji su trenutno u Vrnjačkoj banji da u sva tri termina u Vrnjačkom bioskopu u 16 časova i na ovoj divnoj pozornici tvrđave iznad nas u 20.30 i u 22 časa dođu i pogledaju filmove koje je podržao RTS. Hvala vam, hvala Nateša, ali evo ja ću biti slobodna da iskoristim još koji minut. Mislim da zaslužuje neko ko je s moje desne strane, to je moja koleginica, naša koleginica sa Radio Beograda, koja je na festivalu filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji prisutna od 95. godine. Možemo li kratko, samo da vaše ukuse, vaše impresije. Pa ja upravo tako, 1995. godine sam prvi put došla u Vrnjačkoj banji i prvi put se popila na ovoj velelepnoj sceni koja je iza mene. Tad je bila premijera filma Underground Dušana Kovačevića i pokojni Bata Stojković je takođe bio tu. Evo danas ta letnja pozornica upravo nosi njegovo ime, što je jako lepo. I moram priznati za sve ove godine, kojih ima još malo 30, nisam svake godine bila ovde, ali mogu sigurno da kažem da sam bila svake druge godine i pratim moje festival i uvek se radujem. Nekako u mom notisu je uvek filmski festival scenarija upisan crvenim slovima, da obavezno moram da dođem. Tako i ove godine sam došla, prošle godine sam preskočila, ali pratim i vidim kako se ovaj festival razvija. Nekada je zaista bio jedan mali festival, gde su dolazili samo scenaristi. Ovo puta, naravno, tok vremena radi svoje. Nekako sve se vrti oko glumaca, estrade, publike,
slike i tako, tako da ovaj festival malo promenio ruka, da je akcenat možda više na glumcima koji privlače publiku, to smo se uverili na otvaranje ovogodišnjeg festivala, ali scenarij je nekako ipak prisutan i nadam se da će sledećih godina biti malo više prisutan, onako kako smo nekada i navikli. Ali evo, Zlatno pero iza nas, tako da se uvek radujemo i prisjećamo Gordana Mihića. Hvala vam puno, Sonja. Evo, ja ću samo za kraj da kažem da je u Vrnjačkoj banji oko 15.000 gostiju koji su došli samo zbog festivala filmskog scenarija, a da je među protagonistima čak njih 300. Toliko iz Vrnjačke banje za jedan dobar dan. Hvala ti, Vera. Ja vidim da vi imate tu dosta zanimljivih stvari, a mi idemo dalje jer je u mom društvu već muzičar Saša Vasić. Dobar dan, dobrodošli u jedan dobar dan. Danas divan dan, nije mnogo vruće. Jeste, super. Pirka Vetrić, divno nam je, Nadi. Kažite, ajde da ne pričamo samo odmah ono, o muzici, kao došao na muzički gost i mi ajmo odmah. Dobro, dobro. Jeste snimili, jeste ovo, jeste ono. Kažete vi meni, dolazite vi, Nadu? Da, dolazim i to baš često. Dolazim i kada se kupam, volim ovde da se kupam. Ja živim inače u Zemunu, pored Dunava, ali mi nekako lepše ovde. Duna baš i nije toliko čista, tako da kad se kupamo, dođemo ovde da se kupamo. E, ajde sad da se vratimo na ono što je razlog vašeg dolaska. Okay, to je novi spot. Da. Ja sam, sad, kad smo razgovarali, rekla da vam je divan spot, divna je muzika, uopšte kompozicija i pretpostavila sam, pošto se zove Otac, a nekako je i tako osmišljen spot, da je zapravo napravljen u slavu vašeg oca, a vi ste mi rekli ne, nije. Pa, ako bi gledali ovako sa visine života i sa svime što nas okruže, mi smo svi nečiji sinovi, je li tako? Znači, na kraju krajeva, ova pesma je posvećena i mom ocu, i nebeskom ocu koji je iznad nas, i posvećena je mom sinu i meni kao ocu. Znači, ja sam obuhvatio sa tom pesmom tu našu mušku energiju, očevu energiju, jer ovde kod nas malo imaju običaj da ni podaštavaju malo tu očevu ljubav i energiju. I ja sam se potrudio da sa ovom pesmom i sa ovim spotom pokažem da je očeva ljubav neprevaziđena i da je to prejaka ljubav. Na kraju krajeva živim taj život i ova pesma je u stvari moja neka priča, da sada ne otvaramo priču duboko. A kažete mi, spot je zaista neobičan. Pa jeste, da. Gde ste snimali? Snimali smo ovako. U kojoj uopšte pravio koncept spota? Snimali smo u Niškom kraju, obuhvatili smo Jelašničku klisuru, Sićevačku klisuru, jednu prelepu crkvu koju zovu Latinska crkva iz 11. veka u Gornjem Matejevcu. Snimali smo u Zemunu, u Gardoš Kuli, gde inače ja živim, i snimali smo u Beogradu, Knez Mihajlovoj, dolu na Nebojšinoj kuli, na Klemegdanu i tako. Obuhvatili smo sve najlepše lepote ove naše Srbije. Zaista moram priznati da ja nisam nešto išao po Srbiji i gledao te naše lepote. To je fascinantno, ja sam oduševljen i ja sam obećao sebi da ću ja krenuti i obilaziti sve ono što imamo u Srbiji, jer Srbija je prelepa jedna zemlja, prelepa, stvarno. E sad, pre nego što pogledamo taj premijerno, moram da kažem premijerno, premijerno spot, da, ovo je kod vas RTS-u, premijerno danas, tako da. Je. Moram da vas pitam, leto je, festivali su u toku, jeste. Tre meseca i vi imate koncert na jednom takvom, gde ćete nastupati? Ja bih da najavim 24. augusta u rovovima Niške tvrđave, održava se Story Fest. Takmičenje mladih rock bendova. U revilnom delu nastupit ćemo Neverne bebe i ja sa mojim bendom. I naravno, ja selektujem te bendove i bit ćemo u žiriju, odabrat ćemo pobednika. Pobednik će dobiti nagradu da snimu jednu fenomenalnu studiju u Nišu. I ono što je važno da spomenem, da će sve, da će jedan deo od ulaznica ići u humanitarne svrhe. Divno. Sari Pejčić, koja boluje od cerebralne paralize. To je jedna devojčica iz Niškog kraja. Tako da, eto, kako da vam kažem, jedna zanimljiva manifestacija. Sviraće ti mladi bendovi, mi ćemo doći kao stariji, malo iskusniji ljudi koji sviramo više od 30 godina, da podržimo sve to i eto, pozivam sve ljudi iz Niše, iz Niškog okruga, pa i ko hoće da dođe iz Beograda, da dođe 24. tamo i da se družimo.
Hvala vam puno što ste došli. Vi Hvala pozivate vam da dođu na vaš koncert 24. u Nišu. Tako je. A ja sada pozivam naše gledaoce da uživaju u novom spotu Saše Vasića. Naći ćete se i u ovoj pesmi. Čuje i ne vidi, ja verujem mi postoji, ostaću sam pred tobom, nek idu svi, jer to je moj lek, jer to je moj beg pred sobom i pred Bogom. Dobro sam, ne brini, ja opstajem u molitvi, dao sam sve što sam tražim svoj mir pred sobom i pred Bogom. Bože, daj mi snage, daj mi ljubavi, sačuvaj mi dušu, jer ti si ja. I da li ona postoji između stihova Sergeja Jesenjina i Kabarea, otkriva naš kolega Vukašin. Velika inspiracija Gorana Lazovića, Sergej Jesenjin, centralno je mesto Kabarea Jesenjin u vreme zabranjenih letova. Ruski pesnik je ujedno i lik predstave sa kojim Lazović razgovara, kojeg dopunjuje i dopevava. Poetski dijalog želi da uveri ruskog pesnika da ljubav i dalje postoji i da nismo zaboravili da volimo. Uslovno, ja sam njega dopevao. Doveo sam ga u Srbiju, pričao mu šta se to njema nama desilo i dešavalo. Pričao sam mu o tome kako su nas bombardovali, kako danas volimo. Šta je danas ljubav, a šta je onda bila ljubav.
Da li još uvek važi u ovom vremenu ona krilatica da je ljubav jedina vrednost na ovom svetu koja se dobija davanjem? Velika vrednost davanja je ljubav ka drugom, ljubav prema narodu i otadžbini. Jesenjinov odnos prema srpskom narodu okosnica je ove predstave. Jesenjin je govorio da dole podno Karpata postoji jedan narod, pričao je o Srbima, kojima se on divio. I nisam hteo da ga opovrgnem u tome da smo se mi izmenili. Mi smo rasli sa ovim vremenom, trpeli ovo vreme, sve što nam je donosilo, ali smo ostajali na osnovama njegove poetike, koja je u suštini ljubav. Mi i dalje volimo i verujemo ljubav. I umemo da praštamo. Ljubav i praštanje uzvišeni su ciljevi koji nam danas izmiču. Jesenjin u doba zabranjenih letova želi da nas kroz poetski zanos uveri da je ljubav univerzalna i glavna pokretačka snaga čovekovog delovanja. Šta da ti pišem, stara moja, što će ti toplo na nedra leći? Srce se moje rastače u slova, ali ja ne mogu večeras tvoj biti. Šta da ti šapnem jutro moje kad su mi šapati glasni? Da li bi me opet zvezdama dala, ili bi mi ko neka zdravila čašom sunčanog praha? Sanjiv je jastuk na kojem sanjam, ko moja svaka sanjiva noć. Sanjiv, a opet budan, najdraži sanu moj. Šta da ti pišem, stara moja, što će ti toplo na nedra leći? Srce se moje rastače u slova, ali ona noćas duboka ne mogu biti. I ne idemo daleko od kabarea, ostajemo u sferi pozorišta, zato što je moj sledeći gost Bojana Stefanović. Bojana, dobrodošli u emisiju Jedan dobar dan. Ona floskula klasična, leto je, pozorišta zatvorena, a glumci nikad više posla. Mi smo vas ukrali sa jednog snimanja. Jeste. Jel možete da nam kažete šta snimate ili je to za sada tajna? Za sada je tajna, pošto još uvek nije krenula zvanična promocija vezano za marketing serije, ali snimam nešto fantastično sa divnom ekipom, vrlo zanimljiv tekst i nije mi žao što sam ovo leto pauzirala sa odmorom. To jest nastavila sezonu u svakom smislu, i što se tiče snimanja i što se tiče pozorišta. Kažete mi, kad se pakujete za Crnu Goru? Narodno pozorište ima tri predstave, od toga vi igrate u dve. Tako je. Reći ćemo samo da su to predstave u kojima vi igrate deca i... Velika drama. Čuvena velika drama i koja se igra evo već toliki dugi niz godina, otprilike malo kraće nego što traje moja karijera, i Deca, koja je za kratko vreme predstava koja je stvarno napravila jedan veliki bum na pozorišnoj sceni u Beogradu i u regionu. Decu igramo u Baru 23. Veliku dramu igramo u Tivtu 31. Decu smo takođe igrali u Tivtu na početku sezone, tako da ću ja ovog leta tri puta gostovati na Crnogorskom primorju, pa eto, makar malo ću uspeti da vidim Mora ove godine. E, to sam htela da vas pitam. Vi igrate predstave, vežbate u Beogradu. Kada odete na takve turneje, takva gostovanja, gde vas prosto mami miris, slika Mora, jel vi imate tu probe ili prosto bar dok ste tamo imate bar malo vremena da se družite i opustite? Imamo vremena da se družimo i opustimo malo, ali naravno imamo. Mi imamo probe na svim gostovanjima na koje idemo, bez obzira da li su na moru. Prošle godine Narodno pozorište takođe smo imali radno leto, Rat i mir je puno gostova. Isto smo bili i u Budvi, na Ohridu. Ako se dobro organizujete, sve može. Znači, probe naravno imamo, ali prepodne može da se ode malo da se čovjek brčne, posle predstave ostanemo malo da se podružimo, tako da to onako dođe kao jedna lepa radna ekskurzija. Kažete mi, ima li nekih noviteta kada je pozorište u pitanju? Da li je nešto spremati? Kada vam počinje sezona? Sezona počinje sredinom septembra u nekim pozorištima, u većini pozorišta u oktobru. Ja sam imala jednu fantastičnu premijeru krajem prošle sezone, to je na Belefu, to je autobiografija Branislava Nušića, i bit će, da kažem, zvanična premijera krajem septembra ili početkom oktobra u Ustanovi kulture Vuk. To je komedija, naravno, i divan jedan komad. Meni je bilo
baš zabavno, zato što igram dečaka Simu i to mi je bio izazov, a i uživanje. I to bi mi bila četvrta premijera za manje od godinu i po dana, tako da nadam se da ću malo da pauziram s pozorištem. Barem, ajde da kažem, u prvoj polovini sezone, za sad nemam neke najave za neke nove podele, ali trebalo bi mi malo da se odmorim, tako da je to skroz u redu. Pa kada ćete da se odmorite? Kada idete na godišnji odmor? Ili glumci nemaju godišnji odmor? Ne, ovog leta nemam godišnji odmor, zato što praktično povezujem snimanja, ova gostovanja i to će već negde ući u septembar kada polako kreće sezona. Pa između se odmaram, nije baš da snimam svaki dan, naravno. Tako da volim Beograd u avgustu. Suštinski mi uglavnom i kada letujemo gledamo da to bude van sezone, možda neki početak jula i uglavnom smo u avgustu u Beogradu, porodično baš uživamo zato što je grad prazan i onda onako ste kao turisti u svom gradu i nekako u stvari čovek najviše može da se odmori kad je kod kuće. Mislim, naravno da je divno i da mi nedostaje da odem na more ili za to sam u sebe tešim, ali baš mi prija nekako te periode koje imam, rupe između snimanja, koliko god mogu, trudim se da uživam i da se baš onako odmorim. Dolazite li na Adu? Na Adu ove sezone nismo dolazili. Ja inače vozim, to jest vozim, veslam na dasci, onaj stand-up paddling, ali pošto sam imala neki problema s leđima krajem prošle skijaške sezone, doktorka mi je zabranila da ovog leta stajem na dasku, tako da s one druge strane na Savi vozim SUP, a ove godine će i to biti na pauzi. Znate šta, bolje da je na pauzi da se radi, da, kako ne, da se stvara, nego absolut, da sedimo i da gledamo jednu tačku kad absolut nema posla. Hvala vam puno što ste došli. Hvala u emisiju Jedan dobar dan. Vukašine, gde si? Očekujem da mi pokažeš zaista nešto spektakularno. Izvoli. Da. Evo, možete polako da vidite panoramu grada Beograda. Mi se nalazimo na vrhu hrama Svetog Save, tačnije na glavnoj kupoli, odnosno na balkonu koji u celom njenom obimu, dakle, opasuje ovu kupolu, tako da možete videti Beograd iz svih uglova, dakle, celih 360 stepeni i zaista pogled odavde je neverovatan. Ja se nadam da vidite iza mene naš prelepi grad. Dakle, sve od Avale do Banata i Ade koja se nalazi tačno iza mene može da se vidi. I zaista smo dobili jedinstvenu, ekskluzivnu priliku da dođemo ovde. Hteo bih da kažem da ne zna se još uvek kada će građani moći da se penju na više etaže hrama Svetog Save, zbog toga što hram još uvek nema upotrebnu dozvolu, ali informacija je da bi to u nekoj bliskoj budućnosti naravno trebalo da se dogodi i da će onda ovaj vidikovac zaista svima postati dostupan. Hteo bih još da napomenem da je pristup samom vidikovcu vrlo komforan, dakle, postoji lift koji vas vozi do otprilike nekakvog četvrtog sprata i onda imate jedne stepenice onako da se popnete skroz gore do same ove terase, odnosno do samog vrha kupole. Dakle, hram Svetog Save je zaista obeležje ovog grada, njegov najpoznatiji objekat, najpoznatiji religijski objekat u svakom smislu te reči i hram se vidi iz bukvalno svakog dela Beograda, pa tako mi takođe sa hrama možemo videti Beograd, ali i mnogo više i dalje od toga. Ja ću vas sada ostaviti da vi uživate u ovim prelepim prizorima koje možete videti iza mene. Hvala ti, Vukašine. A mi idemo dalje. Naš sledeći gost je čovek koji je kroz ovaj fotoaparat odgledao mnogo ljudi, mnogo političara, mnogo sportista, gospodin Žika Slika, urbana legenda 80-ih i 90-ih, u penziji ste, a i dalje radite. Ajde da krenemo od toga koga ste sve fotografisali. Pa prvi koji je došao kod mene u studiju bio Kićanović. Posle njega seća se da je to bio Čkalja pokojni. A posle toga se to nastavilo toliko brzo da, pošto sam krenuo reklamu sa Minimaxom u to vreme 80-ih godina, pošto smo bili veliki prijatelji, znači krenuo sam takvu reklamu da su masovno ljudi dolazili
mislim, svi profila. To nije moglo da se... Ja nisam mogu da verujem da će ti ljudi dolaziti kod mene slike. Znači, ne postoji nijedan glumac, glumica, estradni umetnik, pevač, šta ja znam, sportisti pogotovo i tako dalje. Sve u sportu bio dosta, bio sam na difu dosta. Onda vi ste putovali pre svega puno apsolutno. Sa našim košarkašima i drugim sportistima? Jeste, da, putovao s košarkašima, sa vaterpolistima, odbojkašima i tako, znači bio sam njihov fotograf i tako dalje. Tako da sam ja non stop bio u sportu, ali sam studio, znači, radio sa svetom, znači, eto, svetom estrade, glume itd. Šta je vama bilo, ispričali ste mi pre neki dan kad smo se dogovarali za ovu emisiju, jednu situaciju u Americi, čini mi se da je to bilo u Chicagu i New Yorku, gde ste bili, gde ste rešili da fotografišete jednog sportistu, ali vam nije bio dozvoljen ulazak ni u hotel, ni blizu njega. Da, čemu se radi? Da, to je bilo 2022. godine kad smo osvojili svetsko prvenstvo u košarci sa Pešićem i ta reprezentacija koja je bila sa Divicem. Znači, ja sam došao ispred hotela, pošto sam znao gde su oni smešteni, došao sam ispred hotela. I hteo sam po svaku cenu da uđem. Ja ulazim svugde na sva mesta, znači snalazim se, nije to problem nikada, bilo gde. Jedna žena izašla iz hotela, ja je pitan da li mogu dobiti njenu karticu samo da uđem, napravim par fotografija, predstavio se ko šta sam. I ona kaže, može gospodine. Ona je meni dala svoju karticu od hotela i ja sam ušao nesmetano, pored obezbeđenja. Koga ste fotografisali? Slikao sam sve košarkaše koje sam mogao, ali mi je najinteresantniji bio Yao Ming. Tako da sam uspeo da dođem do njega. On je lepo, zamolio sam ga, on je lepo prihvatio, napravio fotografiju. Znači, nikakav problem nije bio. Između ostalih, naravno. Vi ste 27 godina bili zvanično... 17. 17, pardon. Da. 17 godina ste bili službeni fotograf porodice Karađorđević. Jest, da. Kako su bila pravila? I koga ste, i kako ste slikali? Jesu to bile zakazane seanse? Oni su često imali goste. Volio bih da mi ispričate onu priču sa Pavarotijem, je li tako? Da, pa ja sa Karađorđevićem sam kada 17 godina proveo, slikao sam dosta tu kraljeva, kraljica, prinčeva, evropskih, šta ja znam, šta sve nisam, ne znam šta stvarno, toliko toga ima da mi mogu napišiti knjigu sa 500 strana i fotografija. Šta se desilo? Jedno večer je valjda kada je Pavarotti imao taj koncert u Beogradu i zakazana je bila večera sa Pavarottijem, Karađorđević i njihova visočanstva i Pavarotti u jednom restoranu. Krenuli smo tamo, došli smo lepo, oni su seli, Pavarotti izašao iza zaves, pošto je bio u kolicima i ja sam ovdje pritrčao stolu, međutim, istog trenutka je uhvatilo obezbeđenje, kaže da ja ne mogu da uđem unutra. Rekli ste mi da su vas bukvalno izneli ispod miške. Apsolutno, da, izneli su me napolje, a onda je princ ustao od stola i rekao da sam ja njegov lični fotograf i da mogu da slikam. Onda su mi rekao, ok, gospodine, imate 20 sekundi i to. Naravno, aparat pravi 6 snimaka u sekundi, tako da sam ja previše od 20 fotografija i 100 slika sam prvo stvar, tako da je to bilo interesantno. Ali još interesantnija stvar, kad je bio Medvedev ovde, bivši predsednik Rusije, on je bio tu, bio sam u Patrijaršiji, tako da sam tu imao jednu neprijatnu situaciju, pošto je to sve bilo ograđeno svojim konopcima, a u sredini su bile visočanstva, Patrijarh itd. I ja sam pokušao da pređem taj konopac da bi mogao da uhvatim dobar kadar i to sve. Sam bio malo sa strane. Istog trenutka me neko uhvatio za sako, za okovratnik, to znači to nije ono kad sam video čoveka iza. 2 metra visok, otreso me samo tako, mislim. Pa ne, možete vi baš da fotografišete koga hoćete. Žiko, hvala vam puno što ste bili naš gost. Vi ste u penziji, ali ste nastavili da radite. Apsolutno, nastavljam i dalje, da. Mi smo došli do kraja emisije, hvala vam još jednom. Hvala. U odjevi ću vam reći samo ovo, da ni jedan rođendan, doček nove godine i bilo koje drugo slavlje ne mogu da se završe dok ne zasviraju trubači. Daniela Orkestar, zdravi bili. Gledali ste Jedan dobar dan.